Sad ćemo da naučimo iz ovog sljedećeg razgovora kako da se ponašamo bez mobilnog. Učenici trećeg razreda osnovne škole Rade Končar u Zemunu dogovorili su se da mjesec dana ne igraju igrice na mobilnim telefonima i da za to vrijeme vode dnevnik aktivnosti koji će po isteku dogovora analizirati. Na ovo su se odlučili posle tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i sve češćih upozorenja na štetnost uticaja mobilnih telefona i igrica. I sa nama su danas mali đaci, a veliki kraljevi, kako ih zovu u medijima, Teodora Erdeljan i Dina Škorić sa profesorom razredne nastave Biljanom Tomić. I dobar dan, dobrodošli kod Ognjena i mene. Moram vas, Biljana, da pitam, ovo mi je najzanimljivije, dogovorili su se i izgleda da nam to najviše nedostaje, da se oko nečeg dogovorimo. Kako je to izgledalo u vašem slučaju? Kako ste došli? Ko je došao na tu ideju? Pa prvo mi se, inače, dobar dan, dobro. Dobrodošli. Zahvaljujemo što ste nas pozvali. Prvo mi se od prvog razreda dogovaramo. Znači, poštujem ja njih i njihove želje i oni mene i moje želje. Sad, ovaj naš dogovor 30 dana bez telefona je usledio posle tragične nesreće u školi Vladislav Ribnikar, kada su me deca sačekala i pričali mi šta se desilo, što su oni saznali i onda smo razgovarali kako se oni osjećaju i šta je bilo šokantno, da su se oni osjetili nebezbedno i uplašeno u školi, što do tada nije bilo tako. Znači, škola je bila sigurno mesto. I ja sam tog dana samo pratila njihova interesovanja i komentare i u jednom delu razgovora je neko rekao, sigurno je taj dečak igrao igrice i to neke gde je bilo pucanja. I to je naučio igricama i samo smo nastavili tu priču, kako se oni osjećaju kada igraju igrice, pa je neko rekao da je srećan, pa drugi su rekli da su neraspoloženi, nesrećni, da su uznemireni. I onda sam ja stavila izazov pred njih, da li mi možemo 30 dana bez igrica i društvenih mreža. I oni su odmah rekli, sve može. I oni to toliko dobro rade i poštuju dogovor da su i mene iznadali. Pričamo o vama. Koliko je dana prošlo? Koliko je dana prošlo? Sada je prošlo više. Sad je već, pa dobro, 25 dana. To je bilo četvrti. Ajmo da pitamo njih. Pa da. Sada, evo, Teodora i Dina, moram da vas pitam kako su protekli ovih 20-ak, 25-6 dana bez mobilnog telefona? Šta vam to najviše nedostaje? Pa... Vi ste ko Natalija i ja. Evo ti gaži, šta je bilo neobično? Je li bilo neobično prvo? Pa neobično je bilo što smo se mi navikli da sedimo po čitav dan na telefonima, a sad se promijenilo da uopšte ne koristimo igrice. Zamisli, i telefon. I čudno je, nekim drugarima iz našeg razreda nedostaju telefoni. Teodora, kako je tebi bilo? Je bilo malo neobično? Pa da, u početku bilo mi je jako neobično jer sam neko vrijeme izdvojila da budem na telefonu, a sad sam to vrijeme izdvojila da budem s drugarima, porodicom, da se igram, pa mi je sad mnogo bolje i da budem bez telefona jer prirodnije mi je nekako. Šta sada ste zapisale sve u dnevnik? To me zanima. Pokažite tamo u kameru. Pokažite dnevnik. Sada dan bez mobilnog telefona. Šta ste vi istakle da je bilo onako vama najvažnije i najupečatljivije? Druženje sa drugarima, pretpostavljam da. No je Ognjene, samo da kažem malo pre, da kažem našim gledalcima. Lepo me Dina pitala, a zar se, kad sam rekla, hoćeš nešto da nam pročitaš, ona je rekla, a zar se odaju tajne iz dnevnika? I onda sam se ja zamislila, pa sam pustila tebe da ih ti pitaš. Dina, slobodno. Može, da, da se nešto pročita. Evo, kamerica tvoja da čujem, šta si ti zapisala u dnevnik? Ajde, ajde Dina. Pa, je li bilo koji dan da čitam? Koji god želiš. Nešto što je tebi onako bilo zanimljivo. Samo malo, ne, sad sve. Neka ta situacija sa drugarima, da li u parkiću, šta ste radili, pa. Četvrtak, 25. maj 2023. Danas se Iris vratila sa rekreativne. Jupi, vratila se dok sam ja bila u školi. Kupila mi je baš lep poklon i pričala mi je da se divno provela. Ona ide u prvi razred. Srećna sam što ima dobre drugare i sjajnu učiteljicu. Sada smo svi opet na okupu. Bravo, srce malo. Teodora,
hoće on da ona ima... Evo, samo pokaži kako si ti lepo ukrasila svoj dnevnik aktivnosti. Ti se pravi primjer kako treba da se... Jao, e, lepši ti je 100 puta od onog mog pre 100 godina. Dobro. Šta piše kod Teodora? Pa, ja ću da vam pročitam 18.5.2023. četvrtak. Mm-hmm. Danas sam se počela dan sa osmehom na licu. Moj pas Nora ujutru ušla je u moju sobu, sva sečna i krenula je da mi liže stopalo. To me je jako golicalo i bila je mnogo simpatična i blesava. Razlog zašto me ona lizala je bio da bih je izvela u šetnju. Pored Nore nikad se ne osjećam usamljenom. Pas je stvarno čovekom najbolji prijatelj. Jeste. Nećete mi zameriti, Biljana, nekako i emotivno sam vrlo odreagovao na sve ovo. Govorili smo kakva su nam deca, šta nam deca rade i onda kada se suočimo sa ovim i ovakvim rečima i šta je zapravo njima suština da je drugarica došla sa rekreativne, da je ona srećna što je vidjela svoju drugaricu, pa da je od drugarice dobila poklon, nekako zaista vraća veru u našu decu. To je moja sestra. A to je sestra? Aha, tamo, iza kamere. Iris je došla da te podrži, ali tako, dobar dan, mama, dobar dan, Iris. Oni su iza kamere, pravo. Možemo neki kadar behind slobodno da uputimo da seko vidimo takođe u programu. Korak drže i učenici nižih razreda u vašoj škole, rekao bih i da su nasledili ovaj jedan lep manjer, jednu divnu akciju. Kakve su generalno sada reakcije u školi? I verujem da ste vi heroji zapravo među i vašim nastavničkim kadrom. Bila sam hrabra. Da, bili ste hrabri, tako je. Pa, za njih je prvo bilo sasvim okej što smo uradili ovu akciju, ali druga deca nisu to odmah prihvatili. Su rekli, još šta vam učiteljica priča, šta će ti kod kuće da radite. A onda su oni shvatili da je to za njih u redu, da provode vreme na mnogo lepši način da se druže, imaju razne aktivnosti, zajedno idu u muzej, voze bicikl, rolere. I onda su polako počeli svi da se pridružuju i samo, jedan dan sam bila u drugom razredu da menjam koleginicu, oni su odmah stavili telefone na stolicu, su me videli, evo je Biljana. Tako da su počeli da pišu četvrtaci, to sam juče saznala, dnevnik, bravo, isto aktivnosti i sada su nam se pridružili i šestaci i petaci. Fantastično. Da ne koriste telefonu u školi, a ovi mali od prvog do četvrtog razreda čak pišu te dnevnike aktivnosti i to svašta stvarno možete zanimljivo da čujete. Biljana, mesec dana je veliki period, zaista. Sad moramo da priznamo i mi stariji pogotovo, nama bi i 2 dana bez telefona bilo mnogo. Deci, evo kako oni su to lepo nekako iskoristili. Šta je vas iz ugla prosvetnog radnika, iz ugla učiteljice, prosto šta ste vi naučili? Čime ste se vi vodili? Jeste li razmišljali, bože, hoćemo li mi moći mjesec dana bez telefona? Bila je hrabra. Da, hoću da kažem, šta mi prolazilo kroz glavu, a onda je negde sljedeće moje pitanje, šta ste i vi naučili od dece kroz ovo sve? Pa prvo, nisam ja sumnjala u njih, jer imamo mi takav odnos da te dogovore poštujemo. Rekla sam na početku, i ja njih i oni men. I to se gradi od prvog razreda. Tako da nisam ništa sumnjala da oni to neće odraditi. Imali smo mi tu drugare koji su malo izletali. Skeptični. Nisu mogli, pa su se onda, oni su izvršili malo na njih uticaj i oni su nastavili, znači, zajedno sa nama da ne koriste telefon. Znate šta je dobro u ovoj celoj priči? Što sam shvatila da sada mogu da izvedem aktivnosti koje do sada nisam mogla. Prvo što mogu da utičem na njihovo ponašanje i na Viber grupi, i da insistiram na kulturnom ponašanju i kulturnom razgovoru. Jeste, vidite kako ona divno priča. Da neke pozitivne emocije i osjećanja pokažemo jedni drugima, da budemo podrška, da drug ima poverenje u druga. Znači, toliko sam videla da mogu da uradim sad lepih stvari. Znači, samo te pozitivne stvari da idu na površinu, a ono što nije loše, da to jednostavno objasnimo, da nije loše, da je loše, da je nepoželjno i da u našem razredu to ne postoji. Da, evo, negdje ću i prosto tako formulisati pitanje. Pitao sam vas i pre programa, da negdje moram sa vama, kao prosvetni radnik ste i roditelj ste, prosto i moram sa vama prokomentarisati 20 dana vrlo teških je za kompletnu naciju, prevashodno za decu,
potom i za prosvetne radnike. 20 dana život teče, vi ste se i vratili nastavi. Kako sada vi kao roditelj pre svega, ali potom i kao prosvetni radnik nakon ovih 20 dana sve ovo komentarišete i kako danas sa decom u učionici nekako, rekao bi da ne treba zaboraviti šta se dogodilo, ali prosto sa decom danas vrlo pažljivo moramo raditi i apostrofiramo i ovom programu koliko moramo biti marljivi. Kako vi to kanališete, velika odgovornost na prosvetnim radnicima? Jeste, velike odgovornosti. Ja sam naravno i kao majka i kao nastavnik bila u šoku, kao i cela nacija. Ali mislim da smo mi malo zaboravili da je škola i vaspitna ustanova i da smo tu komponentu zapostavili u ovom slučaju. I mislim da sada treba raditi na tome. Znači, vaspitanje dece, empatija, pozitivne primere isticati. Naravno da ovo ne sme da se zaboravi nikako. Škola mora da bude sigurno okruženje, deca moraju da se osjećaju dobro u školi. A mi smo tu da im pomognemo i da ih podržavamo u svim segmentima njihovog života. Kakve su ocene sada da vidimo Teodoru i Dinu, da pitamo da li ste upisivali neke ocene ili se u dnevniku tamo piše šta se manje zna, šta se više prati, ko je dobio koju ocenu. Ili ima tajni u tom vašem dnevniku? Samo klimnite glavom ako ima, ne morate da kažete. Nema. Nema. I kako to sad izgleda? Ne znam da li ima neke tajne. Sjajni ste. Evo, koliko vas ima još u odeljenju? Pa, oko 20. Još 25 još ima. I svi se družite? Da, plus nas 2.20. Čekajte, ali čitate sada vi svi međusobno vaše dnevnike? Da. I kakve su reakcije? Što su drugi pisali? Pa neko je pisao da je išao napolje, da se vozio s rolerima, da je neko išao na rođendane. Mislim, to sam i ja pisala. Da je neko vozio, da je neko jahao konja, da je neko vozio bajs i tako još puno zanimljivih stvari. Ali mislim da je svako napisao nešto lijepo u svom dnevniku. Evo sad, kakva je učiteljica Biljana? Dobra. Stvarno, ona nas i čuva i pazi i ima vremena i da se igramo, ima vremena i da učimo. Baš je dobra i pažljiva i brižna prema nama. I ne biste dali nikome, je li tako, Dina? Ne, da. Nikome, tako. Sad negdje, Biljana, pominjemo taj digitalni bonton, je li tako? Vaši đaci će zasigurno nakon svega ovoga vrlo razumeti i znati šta je to, a kada bismo našim mlađim možda gledalcima i roditeljima koji taj termin možda i ne koriste, rekli šta je digitalni bonton, kako biste vi to sad objasnili? Ali mi moramo da vam kažemo da mi od prvog razreda imamo digitalni svet predmet i mi smo od prvog razreda radili na tome da deca vide šta je pozitivna strana interneta i šta je negativna. A digitalni bonton smo uveli da bi naučili kako da se ponašamo na društvenim mrežama i Viber grupama. Da, nema to vređanja, nema nikakvog ponižavanja, moramo uvijek da budemo podrška i prijatelji i uvek, uvek kulturno izražavanje. Fantastično, ja bih rekao da je ovo fantastično i da ste poentirali s obzirom na to da i dosta smo i mi govorili sa našim sagovornicima koliko moramo decu usmeravati kada govorimo o društvenim mrežama, da ih ispratimo, a i samim tim kako se ponašaju. Delite komplimente jedni drugima. Da. Šta, na primjer, kako? Kažeš nekoj drugarici? Na primjer, kažem da je lepa haljina, kažem, na primjer, dobro. Lepo vam je kosa. Lepa je frizura. Stvarno, da. A i vi dobijate komplimente. Da, na primjer, ja sam sad... Lepe su ti patike, sandale. Ja sam, na primjer, sad skinula protezu. Imala sam fiksnu protezu i dosta dece mi je reklo da su mi jako lepi zubi i mislim da... I samo se smeji. I misliš da su pravu. Tako, samo da se smeješ i da budeš tako srećna. Da vas pitam za ocene ili ne, roditelji su tu iza kamera, roditelji naravno sve znaju, ali da li da vas pitam na televiziji, svi radu sve petice? Da. Dobro. Šta ćete biti? Da, možda se nam se nađu neke četvore. Bravo. Šta ćete biti kad odrastete? Ajde, vidjet ćemo da to nekako izredim. Pa, meni svi govore da sam ja direktorka, a ne znam zašto. Dobro. Znate li vi zašto? Zašto šefujem. Aha, dobro. Kod porastem ne znam šta ću da budem. Sad inače... Koleginica naša, šta misliš?
Je li ti lepo ovdje kod nas? Da. E pa možeš da budeš voditeljka. Hoću ja onda. I ti, i ti. Može. Dobro, dogovorimo. Ili učiteljica ili ovdje da vodim. Onda se vidimo za jednu 20 godina. Može. E, bravo. Možda i ranije. Nemojte da nam zaboravite, trebat će nam tako mlad, pametan kadar, ili važi? I pozdravite sve u odeljenju i samo napred, lepo se družite, izrašćete već u prave osobe, što god da budete i odlučite da budete. Hvala vam mnogo. Biljana, vama najlepše hvala na ovome što, da se ne ponavljam, zaista ste nam lepu i jako sliku poslali i vratili nam veru u našu omladinu. Najlepše hvala i pratimo, naravno, i dogovorili smo se da ćemo doći kod vas u školu, da sada mi malo vas uzurpiramo. Može.